I pozdrav svima, Petar Games ovdje ili Games Petar i sada snimamo drugu epizodu, to je nastavak od prošle epizode Minecrafta. I evo, znači krenut ćemo i samo da vam kažem, evo, još nisam izbacio prošlu epizodu, evo sad se otprema i to, najvjerojatnije da će se izbaci, ako izađe ona izlazi ova. I recite mi dole u komentaru da li mi se dobro čuje mikrofon ili da ga malo utišam. I eto vidite, radim punom parom. Znači punom parom, kad kažem punom parom onda mislim punom parom. Radim, znači sinoć izbacim video, danas izbacim video, da spravim po 2-3 videa, pa de to ima, de, samo kod Petar Games. I evo, znači došli smo na isto mjesto, samo da vidim da li snimam. Znači snimam, dobro. Šta ću sada radim, da ima 9 mjeseca. Još nije ni pola noći došlo. Čuj, ne znam što radim, dobro. Idem u rat, znači u rat. Ali prije rata moram nešto da uradim. Znači sada bi trebali da nekako izađemo odavde, a da ne ošteti seljaka. To se misli. Znači da mi ne bude ubijen ovaj seljak. Evo. Sad ćemo da vidimo šta će da bude s ovim. Alo, majstori, šta radite? Ti? Ti seljak? Strašno. Ostavi da vratim, nije ti to majka kupila, alo. Sljedeći. Evo, sad će mi da ih... Nego mi treba kost da bi psa... Aha, eno. Znači kada damo kost psu, joj, evo ga creeper. Znači jedemo ljudi moji, jedemo. Ja, ubit će nas. Au ljudi, da li je moguće? Aha, dobro, tu smo. Jo, kako me je ubila. Moramo da bežimo. Beži. Znači, ubio me pao. Toliko veliko poniženje koje može da primi jedan youtuber. Da kažem, ja sebe ne nazivam youtuberom, ali jedno veliko, da kažem najveće. Šta je, si me ti prošli put ubio? Moram da pobedim, ne smijem još jednom, znači... Jao, dobro ljudi. Znači, izvinite. Jeste da sam jednom pao? Da li imam kosti? Dobre! Znači, sada kad budemo dali ovom kost... Šta radiš, bre? Šta radiš? Beži. To je to. Sad ćemo ovako. Ćao. Čuj, moram ovako se bijem zato što nisam našao. Ja sam skoro zaboravio na ove ovce. Morat ćemo ovako ovu noć da preživimo. Bilo bi mi onako smoreno samo da stojim ili nešto tako. Ovako bolje malo da raščistimo ove zombije. Ja ću da ubacim sljedeći put kad budem snimao, ću da ubacim neku teksturu. Samo recite da li vam se sviđa tekstura ili bez teksture, pošto ja znam, ja nisam volao kad neki drugi stave teksturu, ne znam zbog čega. Bio sam onako ljubomoran na njih, sad ne znam, vi napišite dole u komentar, lupite komentar. Znači snimamo, super.
Ovo će isto biti malo poduži video, ali šta je tu? Ja to da menjam. Hoću kad pravim nešto da napravim do kraja. Ko me to ubija? Jo, znači, 2 puta me ubili. Za jedno večer, znači, ne znam šta mi je, zašto si ja... Ne, sad ću ja psa da pripitam, pa kad pas napadne, tu trava ne raste. Beži, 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 beži. Nikad ne beži pauka, znači nikad ne se penje tako po zgradama. Ovim kojim zgradama, šta je to? Ništa, mi sad moramo psa da nađem brzo da ga pripitamimo i... Eto, znači, brzo treba pripitomiti psa, znači misija preteška, samo da vidimo, da. Eto, sad ćemo da uzmemo te kosti i pored tih, ja mislim da će ovo biti najbolji gameplay do sad, da. Snimao sam Happy Wheel, snimao sam pizza delivery, evo ga pas. To, imam psa, ajde, napadni ga, udari, s desna. Jesi dobro, jesi živ? Alo, mališa, jesi živ? Čekaj, moram nekako da ti dam da jedeš. Stani, mališa, čekaj, da. Jesi dobro, jedi, bravo. Da nije tebe bilo, dobro. Ne, jesi dobro, mališa, jesi dobro? Preživeli smo. Ništa, idemo. Prati me ti ovamo. Imamo psa. Znači, eto. To je veoma dobro. Jest da su nas 2 put večeras roknuli, ali šta je tu je? Ništa, ti ćeš tu da sediš. Nemoj slučajno za mnom da si krenuo, jer... I eto. Tako. I da, psu se povećavaju healthy kad mu dajete ne svinjetinu, nego neko meso. Znači, povećavaju mu se i, na primjer, ako imamo borbu sa nekim, onda se hrani na desni klik sve dok ne počnu iz njega da izlaze srčići. Kad počnu da izlaze, to je znak da već počinje da mu dajemo onako više, samo da bi bio bolji ljubimac, ali to nema nikakve veze da bi im bio bolji ljubimac. Ništa. Idemo sad da vidimo da li će ponovo da nas usere da nađemo psa koji će na jednu kosku da... Gde si skeletu? Opa! 3 koščice, idemo. Ništa, sad tražimo... Evo, tražimo... Samo idemo u potragu na pse. Znači, ovo će biti... Ja 8 već minuta snimao. Pa šta sam ja snimao? Jao, čoveče... Također ja ponovo kažem da... Isto može da mi... Pošto snimam pomoću Mirili Section... Isto može da me samo prekine, a ja da video brišem, to mi ne pada na pamet, tako da nemojte se ljutite samo ako nas prekine, znači ništa da ne kažem. I evo ovaca. To je to. Šta si se ti bre našao između ovaca? Neću tebe, zato što imaš sreće u životu. Gde mi je pas? Evo ga, da. Tebe ću nahraniti s ovom sirovom butkicom. Sebe ću nahraniti. Od sad te zovem Jackie. Mali Jackie. Znači Jackie. Jackie. Kakvo ime? I da, pas može da se, ako ga mnogo ostavimo, on će odjednom da se teleportuje do nas, tako da nemoj to da vas uplaši. I naravno, pas može da vam pogine, kao i vi. Samo on ima mnogo manje healthy od vas.
I eto, sad ćemo da vidimo. Ništa. Neću ja sad to, ja ću to možda da pripitujem te pse u sljedećoj epizodi, a sada pravimo bungalove za ove. Neće to nešto da bude pretjerano lepo, ali bit će onako, samo da nađem. Čiji si ti? Moj, jesi. Znači na desni klik se pušta pas da sedne. Samo ne znam sad, kako sada, gdje sam ja ono počeo praviti, šta je meni? Desno od ovoga, ništa, ovdje ćemo početi da pravimo pa šta nam bude. Pa eto. Kako vodi instinkti čovjek. I ti ćeš, Jackie, dođi, ti tu sedi, nemoj ti da se mučiš tu oko mene. Ovo nije neki klip bio sad. Da, ja mogu da snimam i Sky House, Sky Block, sve to mogu. Također mogu da pravim i tutoriale kako skinuti, kako instalirati teksture, skinove, ne znam, svašta. Sve je to, znači super ono. Krećemo da pravimo te male bungu. Znači ja mislim da još 6 minuta mogu da snimam dok me ne prekine ovaj mirili section. Ne znam koliko ću ja snimam, ništa ne obećao. Ali sad ću ja malo napravim to i to je to. Brzo ide vreme u Minecraftu, stvarno ide vreme ono što se kaže brzo. Znači u svakom od ovih kućica ću da napravim radni sto, ne znam zbog čega, ali to nekako stalno sam viđao, tako da eto, ono šta sam ono htio da kažem, da nerviraju me ovi seljaci zato što samo mumlaju, znači mumlaju, kad kažem mumlaju, i jedna od ovih kuća će sigurno biti moja, to ću ja da uzmem za sebe, ili for me. I da, ja snime sa Mirilis Action. Sad ću da kažete, a smaraš, znači naravno i za to mogu napravim tutorial kako skinuti. Znači za sve mogu, za vas sve. I da, krov ne mora da bude mnogo visok, dovoljno samo da bude, da može, da mogu da uđu. To je 2 kocke. 2 kocke je dovoljno. Ništa, sad ću ja da ispečem. Da vidimo šta ću da ispečem. Nemamo ništa za pečenje. Imamo krompir ovaj. Ovaj buđavi krompir. Znači brzo ide vreme u Minecraftu. Znači proleće. Znači evo. Šta, malo smo se zaigrali i eto, moram da gasim. Tužno, ali istinito. Eto, to ide brzo to vrijeme. Dok u nekim igricama sporo vrijeme ide, znači zbog toga kažem da još jednom kažem da je Minecraft super igrica. Da, krov može da bude šaren, nije uopšte bitno, njima je sve jedno, njima je bitno samo da kuća ima prozore, vrata. I eto, pokazao sam kako se pravi jedna kuća, da, prozore, ovo sve ću da napravim posle, kad budem snimao, naravno, uz da vi gledate i ništa, naravno do sljedećeg viđenja, pa
Ide valjda do